ti želiš da saopštiš koja je tvoja noseća tema, gde ti sebe vidiš u prezentaciji prema svetu i koje su tvoje očekivane koristi od troškova koje si ti preuzeo 5, 6, 15, 20, da sad ne licitira, a da je neko samo zaradio na spavanju i na pivu, to je toliko bez veze ako se to tako organizuje, jer ću plaćati i ja pivo koji nisam na ekspu, jer cene kad se jednom dignu, one ne mogu da padnu. I to ostaje lokalnom stanovništvu. Ako nema ovoga indirektno da mi imamo prezentaciju, da smo mi recimo smislili neke inovacije u tom domenu najmodernije industrije ili neke druge, ja sad ne znam, ali ovo sa igrom mene može da ako raduje što smo mi tako veseo narodi koji imamo unutrašnju, što kažu, višak emocija, ali ako nije tako, ja ne znam šta će. Druga jedna teorija koja se sad visi u vazduhu vezano ovo, mi ćemo rešiti gradske probleme. Daj Bože da se to bude i to se sad priča, te metro do aerodroma, te vamo, tamo. Ja znam jedan drugi primjer, recimo da jedna mala zemlja zaista je rešila čitav niz stvari koje su danas prepoznatljive, koje je slična nama, to je Portugal. Recimo, ja sam bio na tom delu gde se Expo u Portugalu dešavao se, jer isto se želi da se ona predstavi sa svetu, kad su ovi pustili da se i mali predstavljaju. Kad je to već odmaklo i tako dalje. I to što je dobio Lisabon, taj čitav jedan kvart, najstariji, najzagušeniji kvart je revitalizovan, kao što je ostao Grand Palais, Petit Palais u Parizu, kao što je ostala Elizejska polja, Marsovo polje. Znači, dan danas mi baštinimo to. To je fantastično, mislim, taj deo, jer to je sada deo glavnog urbanog jezgra Lisabona, tu je napravljen spomenik Portugal kao tako. To je most Vasco da Gama, on je oplovio Afriku. I to zaista je vredelo. Ja ne sećam se da sam jedan most tako doživeo, ima i neki čuveni mostovi koji obeležavaju gradove, recimo na San Francisco, pa šta ja znam, desetine mostova, ali ovo je 27 kilometara. Jedna fantastična, ali uklopljeno je nekako u grad, jer je u San Francisco to je mimo, to vodi u drugi grad. Ovo je baš tako fantastično, urbanizacija, metro, izmeštena stanica. Ja mislim, bolje bilo da se izmesti stanica onda u Surštini, pa da povežu sa metrom, jer ja, moja supruga, ona je znatiželjna da vidi te uspehe srpske države, vozove. Ona je išla Novi Sad da se voza ovim Sokolom i trebalo je sat i pol do stanice i onda pola sata do Novog Sada. Jedva su i našli i kaže da su jedva izašli. Primjera, ja nisam išao morat ću da odvojim neko vreme istraživačko da vidim to. Ne, prosto rečeno, znači kad vidiš to. Ili drugi, sad opet slučaj, sad ja recimo Španija posle Franka, kako se predstaviti da si ti nešto novo? Ti imaš jednu stigmu i onda je Sevilla to organizovala. I ja sam bio 2-3 puta tu na tom mjestu, ja ne vidim da je Španija ista potrefila, sam mi napravila jednu interesantnu repliku španskih dvoraca, taj trg Pjaca Espanja, dva puta sam bio, niti to ima neki muzej nižeg ranga, taj je stalo zatvoren i niko ne dođe, samo dođu, slikaju se ispred toga malog dvorca, takvi dvoraca imao Sevilla, svi jure tamo da vide Kolumba, da vide Alcatraz, da vide Toro del Oro. Vidim, to je uvek nema naroda tu. To je napravljeno, eto, kao spomenik. Znači, nije potrefio. Pariz je potrefio, Lisabon je potrefio i drugi neki. I u tom smislu, što kažu, ja mislim da je trebalo organizovati, da zaključimo Expo, jednu širu raspravu šta je noseća ideja, šta to Srbija može da da, da iznutra predloži ljudima i tako dalje. Da li je ta tema nametnuta? Ja sam laik tu, pa neću ja to da pametujem, ali baš pesma igra u Srbiji 2024. godine. Ne vidim da je oslikava stanje našeg duha. Možda sam ja skeptik. Možda ovi što vode to, možda oni vide taj ogromni rezervoar radosti koji Srbija ima, možda se to izlije na čita sve, daj Bože da je tako. Ja prosto sam ovim teo da sugerišem vašim gledalcima da prosto se zainteresuju za taj Expo kao opšti događaj. Jer opšti događaj može da pomogne, može da odmogne. Neke su zemlje upale u bankrot posle takvih događaja kao Grčka,
šta je bilo sa Bob stazom u Sarajevu? Zema, ne, to ne radi. Šta je bilo sa sajmištem u Beogradu, kad je nije se dalje revitalizovalo, pa na kraju završao kao logor, i tako dalje, i tako dalje. Razumete? Strašno je važno da ti pogodiš bazičnu ideju, a ne da se stalno mi rvemo oko neki posljedica, posljedice. Mislim, kad, jednom rečju, ako se pogreši tema, svaki seminarski rad je pogrešan. Možeš ti da piš koliko hoćeš, jer prosto tema, nisi potrefio temu. Ja ovim mojim kolegama kad rade doktorate, nešto je tako. Ljudi, ključno je izabrati temu. Da li je tema će preživjeti ili neće preživjeti. Tema je ključna. I ovi naši ekonomisti koji su se proslavili svetu, recimo kao profesor Branko Milanović koji je sa mnom uradio u nekom institutu i on je naš najpoznatiji ekonomista, on je pametan čovjek, hvala je vredan, to nije sporno, ali je prosto izabrao fantastičnu temu, to su nejednakosti. Sad to pitanje visi. Nije on pisao knjigu o teoriji kapitala i kamatnih stopa i recimo da li je moguće samoupravno preduzeće ili nije moguće. Tako. A mnogi su pisali teme, ja sećam jedne odvore doktorata. Promocije, jedan je poznati, neću sad da ga pominjem, doktorirao na temi interna banka u SFRJ. I kad je došao promocije, po 5-6 godina, nema ni SFRJ, nema ni banke, nema umro i mentor, umro sve. Prosto je, tako je izložba. Šta je tema? Šta je tema? Šta je arhitektonska poruka? Šta je funkcionalno? I onda, hiljade sa stvari mi možemo reći. Da li je trebalo napraviti most prema Panču, koji još Velja Ilić, koji je bio veliki ministar građevinarstva, rekao da će se srušiti. Narod ide i danas. Šta je sa zagađenjem vode, da se izliva voda na 19 mjesta u Beogradu, direktno u reku i tako dalje. Šta je sa hiljadama drugih stvari? Šta je u rekonstrukciji? Mislim, bilo je hiljadi načina da se potroše ti 17-18 milijardi ili koliko već. To je moja zamjerka. Nije o tome pričano. Nije pričano o proceduri trošanja javnog novca koja se stalno zaobilazi. I tako dalje. Znači, otvorit će se to hiljadu jedno pitanje, ali mislim da je ovo što sam na početku govorio, nismo se našli da se predstavimo sa novom idejom koja možemo da je narednih godina da budemo prepoznati. I jedna je stvar kad vi dođete sa izložbe iz Chicaga, kažete ljudi ima struje, svi otimaju se, to se uvodi struja. Ili ima čelična konstrukcija iz Pariza, ima hiljade drugih stvari, ima balon, mi leti po vazu, ima lift da se ne penješ uz merdevine. Primjera radi. Šta je sad ovdje? Ovdje sad, ako je ta ideja noseća, kažu, Bože što lepo igra, igra Srbija, igra svet, sport, rekreacija i tako da. A pričati da to ima ekonomski efekt? Nema. Jer je to, ako ima zarade velike, to su velike franšize. Nije džabe, možeš ti da napraviš stadion za fudbal i tenis, ali ti nemaš da ne igra se tu svjetsko prvenstvo. To je jedna mreža kao što ima franšiza ovu. I tako da je. Mislim, lako je možda kritikovati ovi koji su oduševljeni tim i će reći. Ja, nije moje da kritikuje. Moje je, što kažu, da postavim pitanja o kojima vredi razmišljati. Ja prosto tako sebe doživljavam, ne kao aktivnog subjekta koji treba da brani ili osporava, nego prosto ja mislim da ome svemu što sam ja rekao vredi razmišljati. Eto, to je toliko o mene. A drugo, troškovi. Oni se ne završavaju samo na ekspo.